da uredimo sam dom kulture koji je bio prepun bioskopskih stolica, pa to ne znamo gde više da sklonimo, to godinama stoji tamo. Pokušali smo malo krov da proredimo da to ne kape. Prozori, umesto da prozori, mi smo lomili stakla zbog bezbednosti da neko ne bude povređen. Ja sam godinama tražio da se dom kulture, da se zamene stolarija, da to bude nekak, na neki način da liči na nešto. Preko javne radova sam spoljnu fasadu uradio, krov, koliko smo mi mogli u granicama naših mogućnosti. Međutim, ne znam šta se događa, ali Temska nikad nije ispraćena, recimo, sa željom da se nešto uradi. Besna zajednica Temska, ako bilo što treba da napravi, morat će na mišiće, morat će nešto posebno energije da potroši da bi uspelo. Evo, da napomenem, recimo, nadvožnjak na Sopovskoj petlji. Jedni ga kritikuju, jedni ga hvale. Ja ne razumijem što bi ga kritikovali. Ako nešto imaš, ti i ceo istočni koridor si odsekao, a tamo si napravio, recimo, ja ne znam ništa protiv Stanićenja, Vraništa, Crvenčeva, i dole Sinca, nadvožnjak za potrebe imovine, ljudi dođu do imovine. Ovde i toga ima, i plus ceo istočni koridor koji ide do Milanovca, dole, Bože moj, do Kladova. To je odsečeno. Iz mesne zajednice Temska treba, imaš potrebu da ideš, recimo, u Nišu, morat ćeš da ideš prvupirat. Tako da, mi smo molili i atakovali da to ne izbaci iz projekta, međutim dogodilo se što su ga izbacili su i mi smo morali da se organizujemo. Hteli smo da blokiramo autoput. Ja sam čak zvao i gradonačelnika, rekao ja ću prvi da sednem, a iza mene ima stotinak ljudi. I onda nam se obratio gospodin Babić, gde smo mi od strane njega dobro primljeni i izdejstvovali smo taj nadvožnjak. I mimo nadvožnjaka, hvala koridorima, smo napravili put od Kumanova prema Temskog u dužini 3 km 300 metra. Nekada smo mi to nasipali asfaltnom struvotinom, međutim to je brzo otišlo sa samog nasipa. I sad smo radili tucanikom i to baš bogati sloj. I pošto sam jednog trenutka na televiziji video gospodina Nedimovića, ministra za poljoprivredu, koji je rekao da se poljoprivrednici žale na pristupačnost svojih njiva, to jest imovine, i da će mnoge pare da se odvoje za izradu tih puteva. Ja sam koristio tu njegovu izjavu i obratio se mailom Ministarstvu poljoprivrede, Ministarstvu Krkobabića, da nam pomognu, jer mi smo uradili put do faze asfaltiranja, samo asfalt treba, koja je vrednost asfaltiranja u dužini od 3 km 300 metara, na širini 3,5 metara, 110 hiljada eura. A sam put prolazi kroz Srži polja. I ta priča njihova bi se uklopila u potpunosti, 2:1. Međutim, odgovor nisam dobio. Što je to tako? A i što još nešto, da spomenem taj put koji je strateški veoma dobar, ukucaš na navigaciju, najkraći put u Jabučko, ništa odvedete tamo.